pozdrav moj dragi dan svetlosti. Idemo još jedan video o motivacioni danas. Jako, jako bitna tema o kojoj hoću da popričam, a to je pitanje koje se svi mi pitamo. Šta da radim sa svojim životom? Znači, to je nešto o čemu želim da pričam i hoću da vam kažem par stvari do kojih sam ja stigla u nekom svom razvoju. A to je sledeće. Mislim da, pošto smo već došli ovde, znači rođeni smo na ovoj planeti, jel? Onda, što da ne budemo i srećni, jel tako? Znači, zašto ne bi bili srećni? Tu smo gde smo, ne želimo da se ubijemo, jel? Hoćemo da živimo, prosto to je prirodno. I zašto onda ne bismo ovaj život živjeli srećni? To je ona prva stvar koju čovjek mora u sebi da odluči, a to je da hoće da bude srećan. Kad smo to prevazišli, sledeći korak jeste to da se uvek pitamo ono klasično pitanje što nas pitaju još kad smo klinici, ono kao šta ćemo mi, čime ćeš se baviti kad porasteš, šta ćeš ti biti kad porasteš, šta ćeš? Znači, to je pitanje koje ono i jako je lako uhvatiti se u tu neku, kako da kažem, pogotovo ako živite u ovom u gradu, u civilizovanom društvu, jel? Vi prosto se nekako upecate u tu neku trku pacova, da tako kažem, koja je ne vodi ničemu. Obično se poredimo sa drugim ljudima, poredimo s drugim ljudima i stalno to takmičenje nema, nigde se ne pomera. Znači, nema nikakvog, ništa se ne dešava. Stalno je jedno te isto. I prosto se konstantno zatupljujemo na taj način. Zato što, pogotovo, ne znam, recimo ako gledamo TV ili ne znam, ako smo stalno u kontaktu sa tim nekim, nemam pojma, reklame, propagande, znači znate sve kako to već ide, jel? Prosto mi ili živimo svoj život ili živimo tuđ život. Pogotovo ako živimo u ovakvom, znači, civilizovanom društvu, u gradu, negdje gde nas konstantno bombarduju sa raznim nekim stvarima kako bi nešto trebalo, šta je najnovija sitnica koja nam je baš potrebna da kupimo sebi, kako treba da nam bude kosa, kako treba da nam bude krema, kako treba da nam bude, nemam pojma, nameštaj, šta god. I mnogi ljudi se ubace u tu neku trku i prosto to opterete. Znači, i ja sama sam bila žrtva toga, jel? I nekako se oslobađam vremenom, napredujem i hoću o tome da pričam. Znači, mislim da je, da čovek, to sam imala, znači ranije sam snimila taj video, stavit ću link ovde pa možete pogledati, ta neka naša svrha, mi moramo znati koja je naša svrha, mi moramo znati koja je naša strast i mi moramo raditi, to jest baviti se onim što je za nas ono najuzbudljivije, znači što je naša najveća strast. Jer drugačije mi ne možemo da funkcionišemo. E, kako uopšte znati šta mi treba da radimo, koje je naše, kako, šta? Vrlo jednostavno. Znači, uzmete jedan papir, jednu svesku i uzmete jednu olovku i odvojite vreme za sebe. Znači, vreme gde, znači, otidite negde, budite sami, odvojite nekoliko dana, koliko god da vam treba, znači, koliko god da vam treba. I stalno se preispitujte šta, kako, razmišljajte o svom životu, razmišljajte o stvarima koje su vama bitne, šta se vama sviđa, koji je vaš standard, šta je nešto što vama najviše prija, šta biste vi, kako biste vi mogli služiti ovom svetu, što kaže Wayne Dyer, znači šta, kako ja mogu služiti, znači šta, koji je moj doprinos, jer ako vi ne doprinosite ovom svetu, vi ste prazni i znači možete sve ostalo ako da bacite u vodu, znači ništa ne vredi. Jer to je primarna osobina od koje se ljudski duh hrani. Tako bih to rekla. I zato, znači, bukvalno se ne pomerajte. Ja znam, meni je to bilo najteže. Ja sam danima lupala glavom o zid i razmišljala šta, vi na te. Jer ja sam se potpuno izgubila. Ja sam se toliko uhvatila u razne kovitlace. Znači,
koje čega, razne žrtvenja, žrtvena razmišljanja, ja kako mi je teško ovo, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, znači sve negativne aspekte mog života i svi ti aspekti, jel, su me bukvalno usisali u jednu centrifugu u kojoj sam se ja skroz izgubila. Izgubila sam svoju ličnost, izgubila sam sebe, ko sam, šta sam, nema me, samo ima ta neka, taj instinkt za tom, za tim poređenjem sa drugim ljudima, gde sam, dokle sam stigla, da li ja imam sve što treba da imam, sve što je ono kulturno važeće, društveno očekivaju od mene, bla bla bla, razumete mi što ću kada. Znači, ne pomerite se dok ne otkrijete to. I kao što sam rekla, znači ja sam to bukvalno, znači dani su prolazili i razmišljali, dok nisam konačno shvatila šta ja volim da radim. Znam da sada većina vas će reći, joj pa da, ako je to tako lako, onda bismo svi mi radili ono što volimo, ne bismo bili oko nesrećni i zaglavljeni na poslovima koje mrzimo. Shvatam da normalno, znači svi mi smo radili ono, bar ne znam, jednom u životu nešto što nam se ne dopada zbog nekog razloga, znači neki posao, jel? To je obično, jel, da bi imali šta da jedemo i da bi imali da platimo račune, šta znam. Nemojte da dozvolite da vas to, znači da vas ta činjenica usisa u taj neki, da to primite lično i da vas to usisa u taj neki negativni način razmišljanja. Kažite sebi, ok, radim sad trenutno ovaj posao, radim ga zato što hoću da platim račune i imam svoje razloge zašto ga radim. Ali neću da dozvolim da sada ova situacija mene pretvori u neku žrtvu i da se ja osjećam manje bilo šta od nekog drugog. Ja hoću sav svoj fokus da, znači, fokusiram na svoju strast. I svo ostalo vreme van svog posla koji radite da biste imali šta da jedete i da platite račune, fokusirajte na svoju strast. E, tu se vidi ko ste i šta ste. U tom trenutku. Zašto? Zato što možete budete da pripadate jednoj od dve grupe ljudi. Prva grupa ljudi će takvu situaciju da iskoristi u svoju korist i radit će pametno i imat će prioritete. Kad vi imate svoje prioritete, vas ništa drugo ne može da ono poremeti sa tog vašeg puta. Znači, svi ostali signali iz spoljašnjeg sveta, znači reklame, prijatelji koji su kupili, ne znam, ovo ili idu vamo ili se bave ovim ili onim ili su kupili, ne znam, kakvu majicu ili ne znam nija šta. Znači, to se sve ako odbija, kao čestica, ako odbija se od vas. Zašto? Zato što vi imate svoje prioritete i vi znate zašto nešto radi, zašto radite ovako stvari u svom životu, kako ih radite. E, to je, znači, prva grupa ljudi koja se apsolutno razlikuje od ove druge grupe ljudi i to je ta najveća razlika. A druga grupa ljudi će takvu situaciju iskoristiti da sebe ubedi kako je detinjstvo bilo jako teško, kako nikad nije imala prave uslove, kako je roditelji nisu podržavali, kako nije, znači, a svo vreme poredeći se sa drugim ljudima, a druge ljude su podržavali, drugi ljudi su imali uslove, drugi ljudi su imali, ne znam, dosta ljubavi, podrške, više sreće, nemam pojma, imali su veze, talentovaniji su, lepši su, zgodniji, nemam pojma, šta god, jel? I to je taj kovitlac koji te bukvalno uhvati i ti si tu gotov. I onda kada ti, recimo, radiš 8 sati posao koji, jel, moraš da reći da bi imao šta deš, da platiš račune, i onda se vratiš kući i umjesto da onda sa radošću, full on, znači se posvetiš tome što voliš i da se u tome razvijaš, da rasteš, da naučiš, da uradiš što više, da se raduješ dok to radiš, da šta god je, uživaš u tome, znači da tu svoju viziju razviješ, taj svoj cilj, ti onda, jel, kao, odmah se osjećaš ono kao, pa mogu i ja da sam ceo dan slobodan ili da ceo dan mogu da radim šta hoću i ja bi bila, ono, raspoložena sad da radim, nemam pojma, to svoje i šta ja znam, ne mogu, a to ja sad umoram, ja sam 8 sati, još sam putovala autobusom, dok sam se vratio, još moram sad tu da skuvam nešto, još ovo, još ono, ovaj zove, ovom treba ovo, bla, bla, bla. I svi smo tu žrtve i nema vremena i bla, bla, bla. I ja znam da je, mislim, znači, ja se tako osjećam.
ali to je ono što sam rekla, znači tu si pravi, tu si faca, tu se pokažeš. Ti jednostavno moraš dati koji su tvoji prioriteti, nema druge, nema druge. To je mašina, to te sakinguje, znači mozak, sve, znači bukvalno si u centrifugi i ti se izgubiš. I ti ono tako radiš i živiš svoj život, pitaj Boga iz kojih razloga i pitaj Boga šta je tu tvoja poenta i šta ti doprinosiš i šta ne. Odrađuješ svoj život, ja bih rekla. Znam da je teško i znam da kada dođemo s posla da smo umorni i da je sve to, svi ti uslovi i to nas sve tereti i onda još pomislimo, nemam pojma, kako se sad tamo neko zabavlja, a ima, radi posao koji bismo mi recimo želi i sad posle posla se zabavlja, sedi u kafiću, boli ga, uvorim, pa mi sad, mi sve tu imamo tu sliku u glavi, jel? A mi sad onako posle cijelog tog posla koji mrzimo, jel? I gde smo recimo cijel dan stojali, mi sad dođemo u kući i treba da radimo tu nešto, da čitam nešto, recimo sad lupa hoće da napišem knjigu, sad tu čitam nešto, kucam, razvijam se, treba da imam još kajal, još da sam i radosna dok to radim. Znam da je to jako teško, znam. Ali to je nešto što ako hoćeš da napreduješ, ako hoćeš da živiš ovaj život, to je ono što te određuje, da li si živ ili si ono zombi, ali tako kažemo. E, to je ono o čemu sam htjela kažem. Druga stvar. Mnogi od nas su ono kao u fazonu skontaju šta hoće da rade, jel? I onda ukućeni koji žive recimo sa njima to ne odobravaju ili ih zezaju, ili ih maltretiraju, ili im kljucaju mozak, ili šta god. To je isto nešto što mora da se preseče. Bukvalno, ako te smara u kući neko, roditelj ili bilo šta, jednostavno koristi tu kuću da spavaš, jedeš i to je to. Znači, izleti iz kuće. Znači, nemoj da provodiš tu vreme. Ti 100 godina ako pokušavaš da objašnjavaš njima šta i kako i bla bla bla, pa ti to možeš da radiš ceo život, oni nikad neće shvatiti. Jednostavno, neće shvatiti. Ako ne shvataju. Znači, ti jednostavno dođeš, odspavaš, odeš na posao, radiš svoje, znači ne interesuje te ništa. Ti njima svojim primjerom pokazuješ ko si, šta si i kako napreduješ i kako živiš. Znači, ćuti, nemoj se raspravljati, nemoj se nastavljati, nemoj ništa, znači samo piči svoje, piči svoje, super je, bla bla bla, ipak je to tvoja porodica, I love you, ali ono, hoću svoj život da živim, jel? A recimo ono, znaš, jer njima je, kad bi njima sad stali pa ono sve onako u lice, prosto bi to bilo nekako ono previše za njih, ne mogu oni to da podnesu. A kad pričate s nekim ovako i sad vi možete kažete, e, nemam pojma, ja hoću da budem to i to, bavim se tim i tim i slobodni ste u toj svoj strasti i znate svoje razloge i znate svoje, zašto to radite i šta znam. Ali i to je okej pričati, ne znam, nekome ko jednom ga vidite u životu. Ali ovako, kada to stalno ubeđujete, recimo svoje roditelje ili neko ko vam je tu u kući stalno i šta znam, ko to ne odobrava, to je takav sak, ono je energija. Znači, bukvalno, to nemojte da radite. E, tako da ne bi ovo bio predugačak video, završit ću ovde i znači, kao što sam rekla, kad ste već ovde i kada ste rođeni, zašto ne biste živjeli, znači, ovaj život srećni? Znači, želimo da budemo srećni. Da biste znali šta i kako sa svojim životom, vi morate odvojiti određeno vrijeme, odlepiti se od bilo kakvih spojašnjih, ono, ometanja i šta znam, signala i uputstava, kako nešto treba, bla, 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 iz sebe. Znači, zaroniti duboko u sebe i pitati sebe, jer vi znate, vi vrlo dobro znate uvek šta ono što vas najviše uzbuđuje, najviše pokreće, šta vam je najinteresantnije, vi to znate. Vi to znate. I samo se, znači, fokusirajte i nemojte se odvajati od olovke i papira dok ne napišete sve šta je ono šta vi hoćete u životu. Kako vi možete da to prinesete. To je, mislim, najlakše je da pitate sebe na taj način. Kako ja mogu najviše doprinijeti ovom svetu? Tada ćete dobiti pravi odgovor. Ko hoćete da budete, nemam pojma, šta god, znači šta god je u pitanju. Ako želite da zabavljate ljude, to je to. Ako želite da obrazujete ljude, to je to, ako želite da nemam pošto, na koji god način. I kada dođete jednom do toga, vi morate odrediti svoje prioritete. Onda ne može da bude ono kao u fazonu, e pa znaš, ja sad radim ovaj posao koji ne volim, ali radim ga zato što
moram da se održavam, jel tako? A onda stavljate pritisak na sebe da hoćete da radite posle posla i tu svoju strast, jel da se razvijete u tome, a opet hoćete da ispunite sve društvene norme, da sedite u kafiću, da nemam pojma sve što se od vas očekuje, da izlazite vamo na kafu, vam, ne, to ne može. To ono, piši propalo, zaboravi, znači ovaj dan ima samo 24 časa i ovaj život ima samo određeni vek, jel, koji ćete živeti. Tako da ne možete sad tako baš sve to, jel, jer pogotovo i psihički taj pritisak će vas ubiti. Znači odustaćete odmah od ove vaše strasti. Zato što je jako prejak je taj signal spoješnosti, prejak je sve to kako sva ta upustva koja dobijamo, sve te ono, izluzi, reklame, vamo, namo, sve, znači, jednostavno morate imati svoje prioritete i živjeti pod njima. Ljubim vas puno, lajkujte ako vam se sviđa ovaj video, komentarišite i vidimo se uskoro. Ćao!